Moj naredni gost, Goran Vesić. Afera Dupli polasci koji je razotkrio Srpski telegraf, raskrinkavši kako saobraćeno preduzeće pljačka kasu grada Beograda, dobit će svoj sudski epilog. Kako je za sajt Republiku objasnio dobrobavešteni izvor iz Laste, sve se saznalo zahvaljujući GPS uređajima postavljenim u 11 autobusa ovog prevoznika. Na ovaj način bilo je moguće utvrditi lokaciju autobusa u bilo kom trenutku, a one su pokazale sve razmere malverzacija kojima se čerupa gradska kasa. Naime, saobraćeno preduzeće Lasta, koje godišnje dobija milione evra iz budžeta, vozila za koje su dobili pare od grada Beograda da voze narod iz lokalnog mesta, preusmeravalo je na destinacije na kojima ostvaruje dodatnu zaradu. Koliko dugo je ova prevara trajala dok nije otkrivena? Koliko često su se vozila nalazila na potpuno drugoj trasi, na primjer Kragujevcu, a prijavljena su da uveliko se obraćaju na nekoj gradskoj lokaciji? Koliko je narod po lokalu morao da čeka prevoz na stanici duže od uobičajenog zbog bahatosti i nezajažljivosti prevoznika koji su vršili ovu podmuklu malverzaciju, iako ih je grad Beograd uredno platio da se obraćaju predviđenom trasom? Ko je iz vrha saobraćajnog preduzeća želeo da se obogati na muci, grbači i čekanju naroda? Goran Vesić, Otvoreno svemu, moj gost. Dobro jutro. Hvala što ste me pozvali. Da, uvek. Hvala tebi što se uvek odazoveš i kada nisu tako interesantne i lepe teme u smislu onih ljudi koji treba da dođu u studiju. Obično ljudi beže. Pa dobro, ovo su životne teme. Yes. I tiču se građana koji koriste prevoz, tako da je veoma važno da raščistimo ove stvari. Ajmo. Inače, ja kada sam pokrenuo pitanje, odnosno kada sam zatražio objašnjenje od Laste zašto nisu 16. i 17. maja ostvarili, a 16. maja nije ostvareno, boga mi, preko 130 polazaka, a 17. maja također, su 120 nešto i 130, tada su oni reagovali i rekli su kako su vozili, što inače nije bilo tačno. Ja sam reagovao zato što su se građani slali meni i gradu i nadležnom gradskom sekretarijatu slike gde se dešavalo da po sat, dva čeke autobus, da ne mogu da odu na posao, da ne mogu da odu kod lekara, da ne mogu da završe osnovne stvari koje treba da završe, a autobusa nije bilo, a mi smo dobili prijavu da su ti autobusi prema Lastinim izjavama se nalazili na trasi, što inače nije bilo tačno. E, tada je došlo do prepucavanja. Oni su tvrdili da to nije tačno, da mi napadamo Lastu iz nekih drugih razloga, da bi onda mi tražili od njih spisak autobusa koji se nalaze na trasi. Nisu znali da smo sa validatorima ugradili GPS i da znamo gde se autobusi nalaze. I onda smo utvrdili samo u jednom danu za 11 autobusa za koji su nam poslali dokaze, to jest dokaze, tvrdnju su njihovu, sa pečatom, da su vozili na teritoriji Mladenovca, da se ti autobusi nalazili istovremeno u Aranđelovcu, u Kragujevcu i na nekim potpuno drugim lokacijama gde su očigledno uzimali pare i od tih opština za vožnju istim autobusom. To znači dva puta uzmete pare za isti autobus, a neki od građana ne dobiju prevoz. I to je nešto što je nedopustivo. Ono što ja želim da kažem, to je da grad Beograd ima ugovor sa Lastom. Mi smo Lasta ne bi preživjela kao preduzeće da nije grada Beograda svih ovih godina, posebno za vreme korone. Oni žive od ugovora sa gradom Beogradom. Bez obzira na sve druge njihove priče i na ostale, znači žive od grada Beograda. Samo od 2018. do 2022. godine Lasti je grad Beograd dodao novih 19 linija, od čega 4 u Grockoj, 7 u Mladenovcu, 3 u Barajevu, 4 u Sopotu i 1 liniju u Lazarevcu, 204 nova kilometra i 32 miliona dinara mesečno više nego što su imali do tada. Prema tome, znači, uvek smo stajali za Laste, zato što je Lasta na neki način državno preduzeće, odnosno društveno, ali to je sada državno. Uvek smo podržavali Lastu i jedino što od Laste tražimo, da voze iz tačke A do tačke B, u vremenskim intervalima koje propisuje ugovor. I za to, ako to ne rade, nema popusta. Ne interesuje me ko je u vlasti, ne interesuje me ko im je direktor, ne interesuje me ko im je postavio rukovodstvo, ne interesuje me šta rade, mene be interesuje da voze građanke i građane Beograda za ono što i građanke i građane Beograda plaćaju. A mi ih plaćamo za svaki polazak. I ne mogu da lažu da voze ako ne voze. Bravo. I to je nešto što je jedino što me interesuje. Znači, vozite od tačke A do tačke B u vremenu kad piše u voznom redu i ništa nas dalje ne interesuje. To je vaša obaveza prema gradu, ispunjavajte. Plaćamo ih uredno, ne dugujemo im jedan dinar,
Čak se dešavalo da ima akontaciju, isplatimo unapred da bi dobili plate. Kad kažem da žive od Beograda, onda sam vrlo, vrlo jasno znam što to pričam. Prema tome, hoću da voze i neću više da se događaju takve stvari. A verujte mi, leti zna da bude i gore. Jer leti onda koriste te autobuse za turističke destinacije, za razne stvari i onda, tek onda imaju problem ljudi u Mladenovcu. I slobodno idite u Mladenovac, pa pitajte ljude kako izgleda gradski prevoz. Slobodno ih pitajte. Evo, baš od komentarića narod Srbije interesuje ova tema. Pošto smo prvi pogledanosti, ne samo da smo prvi dok je trajao prilog, apsolutno je, dakle, skočio šer, ljudi interesuju šta se događa u Mladenovcu, svi su se žalili na isto. Evo, čuli ste. Ovo je sramno. Čuli ste, ne, čuli ste ove ljude. Čuli ste, evo, što vam pričam, čuli ste ljude. I onda se neko pita zašto tražim da voze po voznom redu. Zato što sam ja odgovoran dok sam u Beogradu, dok obavljam ovu funkciju za taj narod i u Mladenovcu. Zato što ti ljudi imaju pravo da se voze. Mi ovde pričamo o liniji 493, to je linija Mladenovac-Beograd. Da li znate da je to jedina linija koja nije skraćena ni vikendom, znači i vikendom ima isti broj vozila koliko ima i radnim danom, nije skraćena i za vremenog letnjeg režima kada nema škole, zato što je važno i to je jedina linija koja povezuje Mladenovac i Beograd. Oni imaju svaki dan, u svakom trenutku, isti broj vozila. Povećali smo za 12 broj vozila poslednjih godina upravo na toj liniji. I tu, čuli ste ljude, ako jedan autobus ne dođe, sledeći dolazi za sat vremena. Nije to centar grada, pa propustite jedan tramvaj, pa nađe druga linija za 5 minuta, pa uđete. Ovde gubite sat vremena, 45 minuta. Ili se neko pita zašto sam ljut? Pa zato što ih plaćamo, bre. Plaćaju i građani. Ovi ljudi što se žale ih plaćaju da voze, a oni ne voze. I još lažu, još nas prave budalama i šalju nam dopis da su vozili. A kad proverimo preko GPS-a da li su bili tu, onda ćute. Ništa, sad će dobiti krivične prijave, jer je to krađa iz budžeta. Taj ko je to radio, to je varao je, e sad će lepo za to dobiti krivične prijave. Kogo da je? Ne interesuje me. Jedino što traži grad Beograd od njih je da voze od tačke A do tačke B po voznom redu za koje su potpisali ugovor. Zašto ih plaćamo? Ne mi, grad, nego građanke i građani Beograda, među kojima i ovi ljudi iz Mladenovca koji čekaju. I stvarno mi je dosta više javašluka i dosta mi više bezobrazluka. Ako niste u stanju da vodite firmu, nađite nekog drugog da vodi firmu. Da krade šta god hoće. Samo neka voze za šta su plaćeni. Razumem. U suprotnom, bit će raskida ugovora. Ja vam to kažem. Biće raskida ugovora. Kao što smo raskinuli ugovor pred neki dan jednom izvođaču na nadvožnjaku u Batajnici. Nisi završio posao na vreme, raskinuti ugovor. I sad će da platiš i penal. I ušlo je naše preduzeće da završi posao. Zato što mi je dosta više toga. Znači, nikom ništa grad Beograd ne duguje. Mi ne dugujemo kao za vreme bivšeg gradonačelnika Đilasa 1.200.000, a imamo budžet 500 miliona. Mi imamo budžet 1.360.000.000, a dužni smo 281.000.000 evra. Nikome nismo dužni ni dinar kao grad Beograd. Prema tome, svi imaju da izvršavaju obaveze onako kako su potpisali ugovor. I kad grade nešto i kad voze. Ukoliko ne, bit će zamenjeni. Pa naravno, čuli ste ove ljude. To je bezobrazluk kako ste ponašali. 16.5. imali su 86% ostvarenih polazaka iz Mladenovca. U ugovoru stoji da je minimum 97%. Zato što neki put se desi, zaista se neki autobus pokvari. 17.5. 91%. 21.5. 89% ostvarenih polazaka. To je nedopustivo. A šta, ko će da objasni? Hoće li oni da izađu pred ovaj narod da im objasne zašto nisu otišli na posao? Ili će mene da pominju, ili predsednika, ili koga već. Znači, to je bezobrazluk. Jeste. I zato smo... Zato što će odgovornost za selom i na vama i na predsednika. Zato što su ljudi treba da dobiju. Znači, mi živimo u gradu koji ima organizovan prevoz. Skoro su mi rekli ljudi, bio sam u Sopotu ili negde, jer bilo neko gradilište, jedna firma nije iz Beograda. I radnice su začuđeni koliko autobusa ima. Kaže, pa joj, nevjerojatno, kod vas ima stalno autobusa. U njihovim opštinama toga nema. Beograd ima dobro organizovan prevoz. Da li vi znate da nas gradski prevoz košta skoro 300 miliona evra? 250, sad će izaći na 300. 300 miliona evra dajemo za gradski prevoz. Dakle, ovo smo sada izanalizirali detaljno, pratit ćemo cijelu aferu, vidim da se Srpski telegraf bavi time i svaka čast mojim kolegama iz Srpskog telegrafa koji otvara ovakve teme. Vidim da su paljeni neki autobusi, da su neki krš autobusi nabavljani. Hoće se i sve to u okviru ove priče? Ne, mi se bavimo polasima. Vi se bavite polasima. Nas interesuju polasi i to je ono što nas interesuje. Znači da voze onako kako su potpisali ugovor. I oni i bilo ko drugi, to nema veze samo s vlastom. To se odnosi na bilo kog drugog. Prevoznika ima ih još. Jasno. Znači sve ono što svako ko na ovakav način bude radio... Svi moraju da voze po skladu sa ugovorom. Dobro. Biće pod istragom.
Doći od otla ćemo i raskinuti ugovor. Znači, tako se nastave ovako, se nastave ovako. Dali smo im upozorenje, malo je bolja situacija, to moram da priznam, ali tako neka rade po ugovoru i sve u redu. Mene ništa drugo ne interesuje. E sad, kad su vrtići u pitanju, šta se događa? I kad su vrtići u pitanju, drago mi je što ste me to pitali, zato što smo mi ove godine imali 17.806 dece koje su prijavljene za vrtiće Beograda. 17.806, a ponudili smo 13.955 slobodnih mesta. Pre 5 godina Beograd je imao na ponudi 7.000 slobodnih mesta godišnje. Znači, mi smo maltene duplirali broj mesta koje nudimo za vrtiće, jer smo gradili nove vrtiće. Ne znam da li se sećate, kada su kod nas bili izbori, maltene svako ko je učestvovao u izbornoj kampanji je govorio o tome kako treba graditi nove vrtiće, samo što niko nije gledao koliko se vrtića zaista gradi. Mi smo u ovom trenutku, imamo preko 75% dece beogradske koje idu u vrtiće, 2013. godine bilo je 45%. Znači, 30% dece više ide u vrtiće. Mi dolazimo do... Naš obim 85% je veći nego u Rimu, u Parizu, u Londonu. Mi imamo više dece u vrtićima nego mnogo razvijeniji gradovi u razvijenim zemljama Evropske unije. Mi smo od prošle godine pustili u rad 3 vrtića. Belo polje u Obrenovcu, zatim Mila Zakića na Čukarici i Kursulin ulicu na Vračaru. Umeđu vremenu puštamo Bežaniju koja se završava, blok 62 koji se takođe završava i Novogradsku Zemunu. Radimo vrtiće, znači trenutno ih projektujemo i počinjemo da gradimo u Borči, u naselju, zatim Mirjevu, zatim Braća Jerković, na Miljakovcu 3, u Mladenovcu, u centru Mladenovca će biti jedan vrtić, u Stepojevcu, zatim u Sremčici. To su vrtići koje počinjemo da gradimo i koje ćemo graditi u narednom periodu i potpisujemo ugovor za izgradnju vrtića u Altini i gradit će se još jedan vrtić u naselju Stepa Stepanović. Mi sada u ovom trenutku... Državni vrtići. To su sve državni vrtići i moram da kažem, zajedno, zato što smo doneli odluku 2015. godine da i privatne vrtiće uključimo u sistem subvencija, Beograd sada neće imati liste čekanja. Sjajno. 2015. godine i sad, izvinjam se, 2014. Najveća veza je bila potrebna da nađeš mesto u vrtiću. 17.000 dece je čekalo na mesto u vrtiću. Danas, izaći ćemo ove godine da nemamo liste čekanja, jer ćemo završiti 3 nova i među vremenom ćemo podići kapacitet postojećih vrtića. To je velika pobeda Beograda. I to je nešto, vi danas ne zovete više za mesto u vrtiću. Zovu ljudi zato što im, ne znam, dešava se da jedno dete ide u jedan vrtić, pa stave drugo dete u drugi, što ne može. Ili, naravno, da svako želi da vrtić bude što bliže mesto zgradi gde žive, što je normalno, to su mala deca i ne mogu sami ili roditelji ih voze. Ima takve stvari i zato treba još da se vrtića gradi kako bi mogli da svaki deo grada pokrijemo. Altina, recimo, ima potrebu ne za jedan, nego za dva vrtića. Tamo smo već jedan uradili pre nekog godina, sad ćemo raditi još jedan, a treba će još jedan. Hvala Bogu da ima potrebe. Ali hoću da kažem da smo mi u tome uspeli. Ja sam zaista srećan jer više nema onih lista iz 2013. i 2014. sa 17.000 dece. Gde zaista naći mesto u vrtiću je bilo naučna fantastika. Ne znam šta vam je trebalo da nađete mesto u vrtiću. Danas to postoji. Pa mi se desilo pre 2-3 meseca na Vračaru. Bio sam na Kalinić pijaci. Priđe mi jedna gospođa sa detetom i kaže, znate, za moje dete nema mesta u vrtiću. Ja kažem, kako nema kad na Vračaru ima slobodnih mesta? Kaže, pa ja, znate, ja sam se prijavila, nisu mi odgovorili. Pitam ja, koliko ima dete? Vidim da je malo. Pa kaže, na godinu i 10 dana. Pa to deca ne mogu mlađe od godinu raditi u vrtiću. Ja ukrenem direktorku, kaže, postoji slobodno mesto? Ona kaže, postoji. Šta se desilo? Ona se prijavila dete kad dete nije imalo godinu dana. I neposto oni nisu rekli, ona nije znala da kad napuni godinu dana može da ponovo prijavi i da dete uđe. Jasno, da prisrpala. Znači, odatle sa pijace otišla i ostavila dete u vrtiću. I onda sam ja pozvao telefonom i pitao da li je sve u redu. Ona je rekla, ovo mi se nikad nije desilo. Pošla sam na pijacu s detetom, ostavila sam dete, vratila sam na pijacu bez deteta. Ali to je danas, to može u Beogradu. Zato što naš grad napreduje. Zato što imamo novca da to radimo. Zato što smo posvećeni. Znate, čitam danas po ovim medijima, o raznim ovim tajkunskim. Svi su zapanjeni što je neki Nemac plivao niz Dunav i došao do Beograda i video fekalije u Dunavu. A oni su, znači, veliki novinari, pa ne znaju da se fekalije sipaju u Dunav i Savu i da tako u ovom gradu postoji od kad postoji kanalizacija. To je, znači, tema za nas. Ne treba Nemac to da nam kaže. Mi to znamo. Mi imamo 100 direktnih izliva fekalije u Savu i Dunav. 60.000, zapremeno 60.000 olimpijskih bazena fekalije mi svake godine sipamo u Savu i Dunav. Mi smo prva vlast, naša gradska uprava, koja je počela da radi fabrike za preradu otpadnih voda. Trenutno radimo fabriku za preradu otpadnih voda u Velikom selu.
prvu fazu 271 milion evra. Kada nju budemo završili u drugoj fazi, ukinut ćemo 80 direktnih izliva fekalije, izliva u Savu i Dunav. Sada radimo, raspisali smo tender na levoj obali Dunava da radimo kompletnu kanalizaciju za fabriku za preradu otpadnih voda. Radimo fabrike kroz kineski aranžman Čista Srbija u Ostružnici i Obrenovcu, što znači da više nećemo imati ni jednu, imat ćemo čistu Savu do naše fabrike vode Makiš. Sa Evropskom unijom pregovaramo, znači trenutno radimo od tri fabrike za preradu otpadnih voda. Radimo, sa Evropskom unijom pregovaramo da radimo zajedno Batajnicu, koja treba da pokrije Batajnicu, ali svuda i sekundarnu kanalizaciju. I Batajnica, i Šanka, i Ugrinuci, i Plavi horizonti, i Altina, i čitav Surčin. I ostaje nam poslednja fabrika za preradu otpadnih voda u Grockoj. Znači, radi se na tome. I nema potrebe da nam neko sa strane kaže, da nam neko kaže da imamo... Sad su svi začuđeni, je, nema video. Pa mi živimo pored toga. I to svi znaju. To svi znaju. Što je ovo da su takvi ljudi začuđeni, da su meni tako začuđeni? Uzgred, rečeno, jednom kad mi jedan predstavnik Nemačke iz Evropske komisije došao i rekao za to, ja sam rekao, pa znate zašto mi nemamo fabrike za preradu otpadnih voda? Pa zato što ste vi iznad nas, a ne ispod nas. Da ste, da je Nemačka tamo gde je Bugarska, da biste nam dali pare da to rešimo. Pošto ste iznad, to vas ne interesuje. Za Bugari i Rumune vas baš briga. I to tako bude. Prema tome, mi to radimo i to je velika stvar za Beograd. Mi ćemo u narednih 5 godina nećemo imati više ni jednu kap otpadnih voda koje će odlaziti u Savu i Dunav. Da ne pričamo o tome da radimo u Lazarevcu 2 fabrike za preradu otpadnih voda. U centru Lazareca i u Velikim Crnjenima. Da radimo u Mladenovcu fabriku za preradu otpadnih voda. Samo da radimo, sada smo u Međudužu završili postrojenje za preradu otpadnih voda i povezali skoro 2000 ovih stanovnika. To su istorijske stvari. Yes. I onda dođe neko, pa znači, ko ne živi ovde? Kaže, sad ste Nemac, sad intervju sa Nemcem. Pa super, pa mogu se Srbe da intervjušete, da vam kažu to isto. Moramo da završavamo. Rekli su mi da smo probili sve moguće danas. Šta ću? Intervju sa Anom Brnabić je bio duži, ali stvarno bio važan u ovom momentu. Sasvim sigurno je važno pričati sa Anom. Ana je jedna divna žena i posvećena i zaista sjajno radi posao. I mnogo pomaže Beogradu. Ja samo zovem posvećene u emisiju. Ovde neće gostovati niko ko nije posvećen. Ana mnogo pomaže Beogradu i zaista mnogi od ovih projekata ne bismo ostvarili da nije bilo, da nema pomoći vlade. Naravno, predsjednika Vučića koji je uvek tu za Beograd. Ana koja takođe pomaže. Zato što mene samo posvećeni razumeju. I kada sam ljuta i kad sam ovakva i onakva i kad nekad imam svoje šizove u jutarnjem, jer samo posvećeni ljudi imaju tako nekada oscilacije i da su nervozni i tako dalje. Jer onaj ko nije posvećen, njemu sve jedno, da li je danas kiša ili grad ili je sunce. Ja se izvinjam, danas sam malo povisio ton, ali zaista me boli ovo. Ne možemo da plaćamo nekoga da ne vozi. I šta, ko će da ode sad na ovu stanicu da kaže ovim ljudima zašto su čekali? Gorane, hvala puno. Pratit ćemo dalje dešavanje na teritoriji grada, ali generalno i ovo kada je Lasta u pitanju. Mi ćemo se svakako videti i sarađivati kada je u pitanju rubrika Reši problem. Hvala puno što uvek izađete u susret. Ja to stvarno ne zaboravljam. Kad god ima pitanja koje možemo da rešimo, ja sam tu da rešim. I Raonić vam se zahvaljuje. Znam 100%, iako je sad na putu ovamo.